Pođite sa nama do Pariza da unakupi torbicu. Čim smo stigli na aerodrom, odmah smo se čekirali i otišli da jedemo. Od svega ovoga čemu cvekla? Nakon što smo jeli i nazdravili, uputili smo se prema avionu jer je počelo ukrcavanje. Jedan savjet za vas, uđite poslednji u avion jer ćete onda od preostalih mesta moći da izaberete ono na kome ćete sedeti. Čemu drama? Pravit ćemo se da nismo videli ovo naše ponovno nazdravljanje i fokusirati se na gospođu koja moli avion da stane. Konačno smo stigli u Pariz i tu me odmah dočekao ovaj goblin koji pokušao me zajaše. Zašto je ovoliko hladno i čemu kiša? Nismo dozvolili da nam loše vreme pokvari raspoloženje, pa smo po dolasku u hotelsku sobu koju smo odmah demolirali, odlučili da se presvučemo i da krenemo u akciju. Minut ćutanja za gospođu koja obula cipele 3 broja veće samo zato što su joj se slagalo uz outfit, ali nije računala na to da će joj se stvoriti žuljevi i da neće moći da hoda u njima. A nisam ni ja računala da ću sat vremena provesti u radnji i proklinjati život dok ona odluči za koju od ovih torbica će dati svoj bubreg. Konačno! Nastavili smo našu avanturu i uputili smo se prema Triumfalnoj kapiji kako bismo snimili par TikTokova i slikali nove slike za Instagram, što nas je jako izmorilo, pa smo morali da sednemo da pojedemo i popijemo nešto. Ali nismo mogli dugo da odmaramo, morali smo da odemo do hotela kako bismo se presvukli u druge outfite koje ćemo slikati i snimati kod Eiffelovog tornja. Ekskurzija. Još jedan savez za vas, kada budete u Parizu nikako nemojte da idete u viralnu ulicu sa TikToka jer je ona prepuna turista i ni jedna slika zbog gužve neće lepo da vam ispadne. Kada smo se već ovde zeznuli, odlučili smo da se uputimo prema vrhu tornja, platili kartu od nekih 30 eura, čekali u redovima po ovom vetru i ovoj kiši i na vrhu tornja nas je sačekalo jedno veliko ništa. Dobro, nije ništa, tu je bio jedan ovaj veliki beli oblak. Pa smo od muke morali da pojedemo po ovaj jedan bajati sendvič. Šta je sa cenama? Kolači nisu toliko loši. Atencione, pickpocket! A ovaj haotičan i jako naporan dan smo završili tako što smo otišli na jednu normalnu večeru nakon koje smo se vratili za Srbiju.